Gde je ekonomska računica uzgajanja goveda rase Hereford? To tele muško mora da prehrani njih troje i moju porodicu. Šta kažu cifre prosečnog srpskog seljaka kada je ovogodišnji rod kukuruza u pitanju? Svaki srpski seljak jednu godinu može da izdrži ovakvu, nije to sporno, ali da izdrži dve uzastopno može da zatvori sve.